Minirano je, pazite. A zem? Šta je, opet čekate na to, a? Limun! Stoko srpska! Gdje si, pičko, šiptarska? Da se ne ljubim, ove. 103 puta, pa ti Za voliš. sreću! Jel ima neko protiv koga Limun nije ratovao, a? Če? A šta gledamo? Aha, ec, ec te baba. O, duša moja krilata. Vidi. Ajde, maš pet, Skender, ajde. Lep, lep. Pravi srpski orao. Majku jebo svoju vija. Pa nije baš srpski, ima nešto i albansko u njemu. Vidiš, Limune, onaj vaš sleće praznih ruku, mislim nogu. Ovaj naš nosi poklone.